To je u dubini samog srca biblioteke, u dobro skrivenoj tajnoj sobi. Šta je sledeće što možemo da uradimo, Vinksice? Moramo da odvučemo Sfinks duboko u pustinju. Hajde da ga sklonimo od ovih ljudi. A kako ćemo to da izvedemo? Pratite me! Hajdemo svi istovremeno, Vinksice! Izvini! Samo fokusirano, Stella. Upalilo je! Ovamo, Sfinks! Evo ti, dečko! Odlači Sfinks van grada! Brzo, hajde da im pomognemo! Nova lokacija, stari šou! Bloom! On je baš na tvom repu! Samo nastavite dalje, Vinksice! Požuri, Mjuza! Dosta je brz za nekoga u tim godinama. Moramo biti u pripravnosti. Toliko smo blizu da može da nas priječi. Tegna, nemoj da mu daješ ideje! Mjuza! Hvala, Lejla! Mislila si da ćeš me se otaresiti, a? Ne ovaj put! Lijana Hlorofila! Zaglavio se. Mislim da samo treba da ga ostavimo ovde. I to je to za danas. Ali biblioteka može da nestane svakog momenta. I onda nikada ne bismo našli dnevnik. Zadržavajte Sfinksa. Ja idem unutra. Bloom, čekaj! Dnevnik. Moram da ga nađem pre nego što se ovo mesto raspadne. Osjećam njegovo prisustvo. Šta bleneš? Hej! Prestani sa tim! Dalje ruke od njih! Pozivam elemente zemlje! Igra lišća! Hvala vam, profesorka Defno! Dnevnik je ovde negde. Hajde, hajde! Gde si, dnevniče? Gde? Imam jako malo vremena. Moram da ga nađem. Stani, nema mesta za brigu. Darcy, sredi ih. Kaotična konfuzija. Zar teror nije fantastičan? Ovim jazim ljudima je potrebna naša pomoć. Mislim da znam šta ćemo. Ne brinite. Ne brinite. Ostanite mirni. Magična komomila! Hajde, amore! Ovo je baš bilo blizu! Još uvek je! Prisustvo dnevnika je toliko jako. Skoro da me doziva. Dnevnik vile boginje? Ima li koga? Ko je to? Šta? Selina?